Ljudi, pozdrav. U ovom videu sam hteo da se pohvalim i da vam pokažem šta sam kupio. Kupio sam trimer, dakle nov trimer sam uzeo. Ja već imam neki trimer koji je dosta slab, to je najmanji, 55 čini mi se, isto štil. Ovdje imamo štil 350. Dobra mašina, FS 350. Ne mislim sad ovdje da predstavljam neke performanse, već hteo sam znači da više se pozabavim s jednom problematikom, a ta problematika je ovo iza me. Problem je što imam gomilu ovakvog rastinja i dalje. Mi smo se zaista borili još zimus sa ovim ovako. Ovo je sada počelo da buja, da raste. I kupio sam ovu mašinu koja bi trebala da mi pomogne da rešim ove probleme. Zašto? Dakle, malo je ovo jače, dakle jače je od onog 55-ice. I ima ovaj trokraki nož koji je dosta jak. Znači, malo sam gledao, trebalo bi sa ovim da mogu da rešavam ovo. Zašto? Zato što ako dozvolim još jednu godinu da mi ovo ovako bukne i naraste, sve ono što smo pokosili će ponovo da naraste, se pretvori u šumu. Možda ne onako, ali opet ću na neki način biti na početku. Sada želim znači, sa ovom mašinom da rešim ovo ovako. Osim ovoga iza mene, dakle oko 80% imanja smo sredili, ali počinje da raste trava. Osim ovog trokrakog noža, ja naravno mogu da stavim i ovu glavu sa najlonom. Najlon je 2,7 mm. Znači samo uzim, zamenim i moći ću da kosim travu. Uskoro me čeka jedno veliko košenje jer ne želim da dozvolim da trava bukne, znači da me osvoji ponovo. Ja ću sad ukratko samo da ovo upalim i da probam kako radi. Dakle, nikada nije radio, bukvalno nova mašina. Evo, imamo ovaj pojas, evo, zakačiš ga tu i sad ćemo malo to da vidimo kako to u stvari radi i da li može da seče ove grane. Idemo da probamo, samo trenutak. Znači, evo ovdje ga start, već sam ga bio upalio. Da preseče ovu granu, ovo je malo jača grana. Znači, bez problema. Ovo mi je trebalo, ljudi. Veoma sam zadovoljan, veoma je dobro, sa ovim ću da rešim gomilu ovakih stvari. Nema još mnogo, ali mnogo je lakše. Znači, zimu smo se mučili motorkama, makazama i ne znam sve čime. Ujedno ovo mogu odmah u drobilicu i treba nam gomila ovog seckanog, onog sitnog iz drobilice nam treba gomila, zato što želim da pospem sve staze i želim da tamo gdje budemo radili baštu, želim da to pospem, da nije blato, da možemo da radimo i da mi ne raste korov. Shvatio sam da kada pospeš to drobljeno, to seckano granje, ne raste korov iznad toga, a imamo tamo zaista
a gdje nam je to i potrebno. Ništa, ja ću da nastavim ovo da kosim. Neću sad odmah, ali ovaj u planu je znači da pokosim za koji dan celu livadu. Ljudi, puno pozdrava. FS 350 Stihl rešit će naše brige i probleme na imanju. Puno pozdrava.